Uz poštovanje svih mera prevencije i zaštite od koronavirusa, danas je u Kuli počela dvodnevna manifestacija Pijaca lepih stvari, koja se organizuje pod pokroviteljstvom opštine Kula uz podršku turističke organizacije opštine Kula i udruženja žena Ideja iz Kule. Organizator se potrudio da izađe u susret svim izlagačima, kojih je ove godine preko 80, a dolaze iz raznih gradova Vojvodine, ali i iz cele Srbije. Ulica je prepuna raznih proizvoda, od džemova i sokova, od aronije, proizvoda od bundeve i lavande, pa sve do lekovitog bilja, ručnih radova i cveća. Veliko je zadovoljstvo kako izlagača, tako i građana što su u prilici da budu deo ovakve jedne manifestacije. Dvodnevni program se održava u ulici Josipa Kramera od 8 do 19 časova. Naša ekipa je danas obišla Pijacu lepih stvari i evo šta je zabeležila. Prvi put ova manifestacija u Kuli, kako se vama čini? Pa predivno, mogu da kažem predivno. Slušao sam na radio Kuli neki dan, i žena je već bila i sad je prvi put, ali je sve puno svega ima. Jeste pronašli nešto za sebe, jeste pazarili? Jesam, pronašao sam, ali to sad neću da odam tajnu za unuku, oću i za suprugu. Mnogo je divno, mnogo mi se sviđa, ima jako puno izlagača, mnogo cveća. I vidimo da svi danas nešto pazarili. Da, kupili smo jerusalimsku trešnju i tako, svašta nešto ćemo još da kupujemo. Prelepo je, prelepo je. Mislim, i osjećanja su nekako, sad se družimo, vidimo puno ljudi, puno toga. Vidimo da su ljudi željni izlaska, da su puno radili, da su iskoristili tu koronu za nešto lepo. I sad da ga pokažemo. Šta ljude najviše interesuje? Pa, gledaju ljudi sve. Ne mogu baš reći nešto posebno, ali od svega. Dosta stari krpare, to im je malo interesantno. Malo više nego... Pošto to ne mogu baš svugde da vidim. Ne mogu svugde inače. Toga nema ni kod Kineza. Je bilo lepo i sad je lepo, naravno. Pijaca lepih stvari je prvi događaj u Kuli. Šta narod najviše interesuje? Pa šta znam, s obzirom da ja prodajem cveće, valjda verovatno gledaju cveće i tako, i to ih zanima, biljke i za napolje i za unutra. Od vašeg asortimana, vi imate baš lep asortiman, šta ih interesuje? Pa otprilike ljubičice, orhideje, pa tako za neke za napolje biljke ružice ili ove plave kalankoje, ovaj kampanule, zvončići, ma sve ih zanima. S obzirom da je ovo vreme korone bilo i nije bilo ovakvih manifestacija, ali vam to nedostajalo? Naravno, kao i svima. Tako da sad, bilo gde da je neka manifestacija, mi idemo, jer stvarno i ljudi su željni, a i mi isto, naravno. Da se družimo, a i ujedno i da prodajemo nešto. Sviđa mi se, pa nije prvi put, ima ovo više puta se održava, jako mi je drago što je ovo u Kuli i što narod izađe da nešto kupi, da pogleda i tako. Nedostajale ovakve manifestacije s obzirom da je bila korona? Pa dobro, nisu nedostajale, ali evo došlo je vreme da se to ponovo uradi. Jeste pazarili nešto? Pa sad sam tek došla, nešto ću sigurno pazariti. Jeste pronašli nešto, jeste vidjeli? Sviđa mi se sve, ali neću sve kupiti. Pa super je, ja sad da kažem, jutro sam došao prvi put, ja sam zadovoljan i bit će, vada, volim da idem po Srbiji svude redom, znači nije to jedno mesto, ja idem svude redom. Šta zanima naše građane, šta ih naj... Pa vidim da ovde od drveta ima više odgovara, znači prirodno nešto od drveta nego plastika i ono, vidim da se interesuje naroda, a sad vidjet ćemo. S obzirom da je bilo ovo vreme korone, kako ste vi to izdržali? Pa to je to, nigde nismo išli već par meseci, toliko da smo bili vezani kući, samo pravili smo komade neke i čekamo da se ova korona promeni, da imamo vakcinu neku da proba i da se... Je li drago sad što konačno ima ove manifestacije? Konačno, da nešto, da budemo u narodu, da se dešava nešto, je lepo. Sa nama je jedan od organizatora, Udruženje žena Ideja. Kako ste vi zadovoljni? Mi smo zadovoljni. Mi smo Udruženje žena ručnih radova Ideja i uz pomoć Stankovića i turističke agencije mi obavljamo ovu manifestaciju, evo šesta godina već, tako da smo prezadovoljni sad posle ovolike velike pauze da mi izađemo napolje, jer
uglavnom volimo da radimo, volimo da smo sa narodom, volimo da smo na polju i je tako. Su građani zainteresovani? Šta ih najviše zanima od vaših radova? Pa zanima ih sve, uglavnom ima gospođa Paulina radi krpare, veoma su aktuelne krpare. Ja radim ove male igračke za decu od čistog pamuka, nešto nakita, druga koleginica. Svaka žena nešto drugo radi i tako izlažemo onda.